Dobroveče, Anita. Ti si mene ranije, kad god bih te pitao za Ša i Mionu, negde molila da te zaobiđem, da te ne pitam, jer nisi bila u situaciji da transparentno pričaš onome što misliš zaista. Videla si te klipovi iz hotela, videla si da je Miona nekoliko navrata uhvaćena u laži, s druge strane Ša koji sve to vidi, koji je toga svestan i dalje ostaje u odnosu, peckanje i ponižavanje ne prestaje. Šta ti prognoziraš i šta ti vidiš? Šta tebi najviše privuklo pažnju? Pa to što ja prognoziram, juče sam se kladila sa Mionom, ja sam rekla čim bude super finale, čim bude bilo super finale u studiju, se tu završava njihova veza kad bude videla porodicu, tu je kraj njihove veze. Miona kaže da neće biti tako da ga vole, da ide kod svoje porodice, ali ja ne mislim tako. Ja sam i u nedelju kod tebe rekla da verujem Mioni, da Miona neće ništa uraditi, da ona vole Ša ipak. I pored svih ovih priča, ali juče kad sam gledala klipove, više ne mogu da kažem isto. Šta si videla, Anita? Videla sam emociju i sa njene i sa njegove strane. Videla sam ljubomorisanje, videla sam prebacivanje, videla sam zadrkivanje, pokreti, provokacije, zavođenje i tako dalje. To se ne radi ako nemaš emocije, ako poštoješ svog dečka i ako si iskrena u svom odnosu. Miona je pokazala da nije iskrena, mislim, može sada da se ljuti slobodno, ali ja sam je branila dok sam mogla. Ne mogu sada da ispadam budala, videla sam nešto. To se ne radi ako si iskrena, izgleda nije iskrena. Ja mislim da bi se ta veza završila još za novu godinu. Da, nisu imali seks, verovatno je ostala u tom odnosu samo zato što zna iz priča. I videla je ovdje i sama kakav je Ša kad se završi neki odnos, da ume da iznosi neke stvari. Drago mi je što vidiš iskreno, Anita. Da ume da iznosi neke stvari iz odnosa, iz intime, da vređe i tako dalje. Mislim da je... Mislim da je zbog toga ostala, da se zaljubila, zaljubila se, ali ta zaljubljenost je davno prestala kada je vidjela Nenadove reakcije, kako se ponaša, da ide u ekstreme, da prelazi svaku granicu, tu je prešlo svaku granicu i njena zaljubljenost je prestala. Tako da neće ona ostaviti njega ovdje, neće ni on nju. Moje mišljenje je da Ša ostaje sa njom u odnosu samo zato što drugi ljudi pričaju da ona voli Stanislava, da njega ne voli, da je na silu sa njim, da se plaši, on namjerno neće da je ostavi, samo da drugi ljudi ne bi dobili ono što pričaju, što zaista misle. Što ti ne odeš iz odnosa onda? Oni se ovdje, ja to sam rekla kod tebe, oni se takmiče u odnosu ko će koga više da izvređa, ko će koga više da osuje. Ja ne vređam. Ona meni psuje, majko, ja nisam uvredio. Vređate se obostrano. I ko će da izgovori to, e, neću više da budem sa tobom raskidan? Pa neka kaže. Pa neće, oni se takmiče i oko toga ko će prvi, šta će, na koga će veća krivica da se svali kada se posveđuju i kad je ovdje sto, imam osjećaj da jedva čekaju da dođu ovdje za sto, da se svađaju, da se prepucavaju, ko će koga više da opljuje, ko će koga više da ponizi, ti si ovo, ali ti si ono tada i tako dalje i tako dalje. Meni je to takmičenje, ne oko plasmana, nego ko će koga više da ponizi i da potkači, tako da... Ja ne vidim tu nikakvu ljubav, vidim sujetu, neke komplekse, nešto šta već. Meni je ljubav između Stanislava i Mione. Juče sam vidjela i klipove od polja i sa svadbe. Ja Mionu takvu nisam vidjela za 10 mjeseci ovdje u odnosu sa Nenadom. Sa Stanislavom sam vidjela dva dana u hotelu i klipovi s polja, tako da definitivno postoji nešto između njih. Ajde, sad možda nije to neka emocija, volim te, ali da postoji nešto, postoji. Šta sam još htjela kažem? Da, ono što se tiče poljubaca, mislim da ono za kokice nema veze sa vezom, nego mi ona njega samo teše, znaš, onda ga smiri, poljubi ga, ali da više ne može ni to da radi, već sve to prelazi. Zamisli, Anđelo, da odbi da tebe poljubi pod izgovorom da je jeo kokice, pa da mu je tu zapalo ono. Pa ja sam baš to rekla i Nenadu, mislim, Anđelo, ja nemam taj problem, mislim, ljubimo i dok su nam puna usta i dok jedemo šta god, jedemo i tunjevinu i ovo i ovo čipseve. Zato što je to ljubav, tako se pokazuje. I razmažem i obrvo, izginem i puder i kajam i sve. Ja ovdje popravim se samo, mislim, kakve to veze ima. Ja sam njega baš pitala šta bi ti pomislio da ja tebe odbijam te poljubce. Kaže, pa ne znam kako mi je rekao, zapitao bi se da li je sve okej, nešto nije kako treba. Tako da mislim da je to samo vađenje i da više ne može ni da ga ljubi, da se to već vidi, da je to vidljivo. E pa to ne znam, stvarno nisam ispod Jorgana, ali eto, ne znam, mislim da nema ništa. Dobro, ti Anđelo, možda sad imate malo jaču tu konekciju. Nemamo. Budemo videli.
To je samo slatkiši, čipsevi za hranu. Ma nemoj, sad podgojila te neviđena armija. Pa jeste, pa evo i on ima stomak i Đedović isto, svi smo isti. Ne znam baš, budemo videli. Budemo videli. Dobro, hvala Anita. Matora, dobroveče. Ko Svete, za malo kažem nešto. Znam šta si htjela da kažeš. Svete je vo po. Da, da, da. Ja te vo. Matora, i ti je skiviraš ovo, i ti nerado o ovome pričaš, osim kad moraš i onda kažeš istinu. Evo konkretno, ti si sad tu sedela pre sekund, Ša je njoj ponovio 15 puta. Nećete, bivši dečko, džaba, znam da te to boli, ali nećete. Nećete ni hteti ni posle kad se zavljaš. Opseda me čovek, drilo mi moj. Ja ne opseda, mene opsuje ona malo. Kako to, Matora, komentari? Ja mu obegla njega, mi to priča. Mislim, je li to normalno? Gura me glavom, ja ne znam šta je svom dečko. Ono što sam ja rekla juče, i to stvarno mislim da sve što oni kažu u svađi, 70% zaista misli i tako je. Znači, to nešto što se priča posle, naravno da to oni izbjegaju na neki način. Zato što je rekla da hoće nešto, da će ići, da, tako nešto, da će se videti, tako nešto, tom pazonu ovde, kao podbada me. Ja kažem, ali džabe nećete, zato, da, tako. To su sve tvoje laži, tvoje laži. Ne, Darko, ja opet lažem kao Miona. Da, postoji pa klipa, sad se to je zanest. Ne lažem kao Miona. Ja poštem tvoju prijateljicu, ja čuti. Ne, ne, pa vi. Evo da čujemo, Matora. Na šta je fora? Ana je lepo počela emisiju i lepo je rekla, mislim, nesvesno, ne može da se stane. Sinoć sam komentarisala sve što bi ti rekla. Mogu samo da ponovim ono što sam sinoć rekla. Da, ja sam u mnogim situacijama, to je Nenadu pričam, ali rekla sam, ne da sam se ogradila zato što ne želim da komentarišem, nego meni je Miona već tada bila jasna, ako on nije hteo da prihvati to. Ja sam rekla da nju neću da komentarišem, tada mi je bila jasna, a da njega uvek ću biti tu za njega šta god da treba. To mi se i potvrdilo, ne može. Na šta je nesvesno? Nesvesno ti izađe cela rečenica, ti ispadne. Ko što je Stanislavu, moja Miona izletelo. Znači, to može bude. Ali kada ti napraviš lapsus, mislim, meni je to utisak večeri bio taj prvi klip, kada ti kažeš vo i staneš, znači ti tu uradiš svesno, si stao i nastavio drugačije, razumeš, kao poznajem. Ne znam, ne može. Rekla sam, ja te poznam. Da, onda sam čula sada vadilicu. Znaš kako je ono u školi smo učili, ono prednje nepčani, zadnje nepčani i to. Znači, V, E, tako je. V, V, P, ne može, nije isto. I da je htela, znači ona se Nenadu vadi kao vo, u stvari je po. Nije vo, P, pa da je način, da. Nisam rekla da je u stvari, ja sam to rekla pa sam rekla. Ne, ti si rekla i danas je Milan došao kako si ti, kako je na klipu, u stvari si ti rekla po, a ne vo. Ne, nisam ga ubeđivala, samo sam rekla da se tebi učinilo drugačije. To je sve što sam ja rekla. Ne, ne može. Pitaj Nenada. Dobro, ali je danas se to polemisalo, ne može. I da hoćeš, ne može. Pa ne može. Govor je aparat, ja sam o tome pričao, malo sam karikirao, drugačije naštelovan. Ne može, pogubila se njene reakcije sinoć i na ljubavni klip. Sada bre, reakcije je celu noć, čovječe. Ali ne, znaš kako juče baš je bila spunjena, satirana u čoča. Ovo da vidite, ovo vam je večeras i više nego dovoljno. Onda i na klip njihov ljubavni jeste onako gledala. Nisam videla do duše da su ti bile pune oči suza, ali da je nekako to doživela sigurno jeste. Ne znam šta da ti kažem, stvarno mi je onako, onda to kao kada jedem govna ješću ih do kraja, u fazonu znam da je sranje, znam da je šit, ali eto, uradit ću to kad sam... Još dve nedelje i ajde, tebe. Nije, naš, ono, nema volim te. Neće ona ništa da uradi, ljudi. Nema bolesno ga volim. Nije ovo ljubav, ali nešto sam u glavi utripovala, bilo šta, jedem govna. A čekaj, ti nisi videla, Matora, situaciju napolju tokom jedne reklamne pauze ove noći, kada je Ša Vilenoj rekao, pa šta mi pričaš u krevetu, kažeš mi ljubav i ovo ono, a ona onako vrlo ponosno da se ogradi i kaže, nikada ti nisam rekla ljubavi. Ne, ne, to lažeš, nisam ti rekla ljubavi. Ulo sam i malo pre kad je pričao, ko ću ti kažem... Pa nema potrebu meni da kažem to. Čekaj, Nenade, sad, ajde sekund, sad čekaj da kažem, da završim, i onako mi se ne priča o ovome. Da ne bude da samo pričamo o Mioni i o tome, ja i Nenadu kažem, isto što je u trenucijima kad su meni ljudi govorili, kad nisam htjela da priznam sebi neke stvari, on neće da prizna. Koliko god se on ljutio i to, on nije dečko dobro. On nije zdrav. Pa naravno da mi nije dobro. Pogled večeras mi glumi na maks. Ludilo kao djebavanje ovo ono. Isto to. Ja njemu kažem, Darko, ni ja tada. Sve mene košta veze. Sve.
ti uvek pretiš ko šta će te veze šta god, tako da to si ti. Ti samo znaš da pretiš, pucaš iz prazne puške, to si ti. Oni se ne vole, oni nisu sretni, ovo nije ljubav. Umesto da ćuti, da keže, u mišju rupu, lažu sebe i hoće da isteraju svoje neke stvari, i ona svoje da dokaže to da ne bude ne znam šta, najgore ovako, onako, da slažem se malo preko goda je rekao, takmiče se ko će pre da raskine, svako iz svog nekog razloga, neće da raskinu ovde. Što se tiče Nenada, već sam ti rekla i za njega nemam opravdanje, da ne bude sad kudim tu Mionu samo. Što se tiče Stanislava, postoje ljudi koji prosto i da nekog vole neće da prelaze preko nekih stvari. Bitno im je da negde svoje zadrže svoje samopoštovanje i sebe, da ispoštuju, razumeš, nego bilo šta drugo. Sve i da je voli i da to ne pokazuje. A slažem se da neko na mestu, mislim, ja bi, ne samo u situaciji s Mijonom, nego i sad što mu se dešava sa Majom i sve to, jo, ne bi mogla to, svi smo različiti. On, dečko, je tako, verovatno i, ne znam, jednostavno ima u sebi to da poštuje, iako mu je Mijona uradila to. Jednostavno, da li je to ljubav, da li je to neko poštovanje, jer šta god da je, jako lepo sa njegove strane. Mijona, moje mišljenje, to sam joj rekla i sinoć, da nije bilo kamera, smatram da bi se sigurno pomirila sa Stanislavom i mislim da Stanislav nije bez veze rekao rečenicu Nenadu kad su se prepirali ovde. Ja sam mogao nešto da uradim u hotelu, ali nisam hteo. Nisam hteo tebi ništa da uradim, a mogao sam. To je verovatno od onih svih gestikulacija, pipkanja, češkanja, osmeha, zaključio što svako mi bi bilo to možda zeleno svetlo. Pa jeste, to je po vratu i to možda neko... A sad što, ja nesvesno, to što sam sad... Pa dobro, to se sada malo... Muvam te, matora, mukam te. Dobro, meni, Mijona, možeš da pričaš, meni to ne smeta sada to kao... Sad kapiram da si nervozna zbog svega što ti se dešava. Nervozna mi, dečko, sedi pored mene i priča mi 15 puta neke gluposti. Na početku večeri, Darko te je digao, prvo su bili smešni, sa polu nekom ironijom koja nigde ne prolazi, toliko si, znači, toliko te je satero u ćošak da si se pogubila. Svako mi je jasno, meni je više i glupo da komentarišem, neko rade šta god žele. Ja sam rekla Nenadu, ono što bi mu ja želela jeste da ode iz tog odnosa, da se posveti sebi, da se posveti muzici, da bude bolje i to je to. Nemam šta da kažem, kakav god daje da je najgori, moje i to je to. Hvala ti, matora. Sada ćemo čuti najelokventniju trudnicu na Balkanu, a i šire. Milice, dobroveče. Tako je, diži Milicu malo, samo se... Da, to sam ja. Malo sam posrnula. Nisi ti posrnula, ti si na pravom putu. Da. Eto, ti si sad na pravom putu, Milica. Yes. Eto, da pteruše postala, postaćeš majka i domaćica, vidiš ti to? A dobro, hoću. Slušam jer mi dobaciš. Ne, ja ću da budem, naravno. Milice, Ša kaže da Mijona misli da je bitna i misli da je ultra zanimljiva i da je tu dominantna, da je duhovita, a da u stvari se neviđeno blamira. Kako ti komentarišeš to? Pa dobro, ja sam Mijonu komentarisala pre 9 meseci. Izmišljaš tu pre budalaštine. Gaziš još gore. Ajde ne. Gaziš po sebi, ne po meni. Ajde ne seri bre više. Počeo si se proseraoš ko usran golub. Ali to je Mijonin karakter negde. Iskreno, baš sam razmišljala nešto. Mislim da ona čak ni Stanislava nije volela, nego eto tako da je videla tu malo ono, Jack Cola, moć je lova, otišla malo za Zagreb, ovo ono. To je moje mišljenje jer nije mi jasno da ti nekog dečka tek tako, znaš, ostaviš ovde. Onda nakon toga je ušla u zadrugu, elitu, uradila šta je uradila. Vole uvo, sprdo se sa Ša, sprdo se sa njim. Stanislav se isto tu zajebava, znaš, tako da to je neki moj ono. A inače mi je veza kao veza njihova blam odavno i pre Stanislava, mislim... Od početka njihov odnos je takav bio. Nije to meni ništa, sad nešto Stanislav preterano kriv. Mislim, jeste, ali su sami krivi, tako je bilo i pre toga. Postoji li lek za ovu situaciju? Na koji način bi hipotetički odnos Ša i Mijone mogo da se popravi ili izlači ili misliš da tu leka nema?
A Miona kao Miona stalno laže, tako da mislim da možda da je od početka bila malo iskrenija da je rekla situaciju kakva jeste. Možda bi im se odnos i popravljao ovako, samo idu dublje i dublje u kanal. I ja ne mislim da će im Napolju biti bolje, mislim da će im biti samo gore, zato što Napolju imaju pritisak roditelja, pritisak, razumeš, i jedne i druge strane koliko sam skapirala. Moji se neće mešati. Pa dobro, ali čula sam eto da i tvoj otac tog priča, pa onda neću da se ograđujem. Ali iskreno, meni se ne dopada ni to što nečiji roditelji rade iskreno, zato što mi ono samo tako još više kanale, razumeš? Jer ovde njoj, pored te cele situacije, bilo ko može, kao recimo ja, što sam joj 100 puta rekla, ne poštuješ roditelje, hoćeš da eliminišeš roditelje, znaš? Tako da ja ne mislim preterano, to moram da kažem, da njoj roditelji nešto pomažu iskreno, tako da mislim da stvaraju kontraefekat, ali mislim da će ona naravno njih da posluša čim bude izašla i naravno ona na svoju stranu, a Ša na svoju, Zemun i tako. Tako da eto, to je to. Hvala ti Milice i da čujemo Lady Di. Lady, i ti si negde zbog iznošenja svog stava ušla u taj konflikt sa Ša. Čulo si večeras i neka nova objašnjenja, neke nove utiske, kako njegove, tako i njene, a potom i od Stanislava. Kakav je tvoj zaključak? Šta je ono što je tebi najviše privuklo pažnju? Dobro večer, Darko, dobro večer svima. Pa ja sam sa Ša ulazila više puta u sukobe zbog iznošenja svog mišljenja, iako su mu svi rekli ono što sam i ja pričala. Biću baš onako iskrena ono što pričam sa Lakićem sa strane. Što se ovog odnosa tiče, stvarno prava lakrdija, blamaža. Ja mislim da se ni Ša ni Miona nisu ovoliko izblamirali. Mada Miona ne. Ona je ovdje dominantna, Ša se ponižava konstantno. Ne znam ni kako da komentarišem kad on u toku videoklipova gdje sam ja prokomentarisala da je on doneo devojci čips koja treba da mu objasni zbog čega se postavila, kako se postavila sa Stanislavom u hotelu. On joj donosi čips. Spremaju hranu, meni je to katastrofa. Evo kaže bebici večeras u trenucima ove svađe. Komentarisala sam, hoću samo da kažem ovo, da ne bude da sam pričala sa strane, a ovdje nisam rekla. Ja smatram da je Miona ovdje ubola zlatnu koku što se Ša tiče, da nema emocije prema njemu. Ja nikad nisam zaboravila ono kada je rekla na debati, bilo je komentarisanje da li možeš da spavaš sa nekima da ga ne voliš. Ona je rekla zašto moraju da spavaju ljudi, kao zašto moraju da imaju emocije ako spavaju sa nekim. Meni je to ostalo baš onako upečatljivo. Da, jeste sa Markom tu prokomentarisala, to mi je stvarno ostavio baš veliki utisak. Šta ti nisi bio na debati, ti si gospodin iznenađen. Pa onda to objasnio mnoge stvari možda. Fascinantno mi je isto što se Ša ovoliko ponižava, što sebi dozvoljava ovako. Definitivno je zaboravio ko i šta je. Međutim, ja Mioninu ponašanje mogu samo da opravdam sa tim da je ona sada ubola stvarno tu zlatnu koku, da će da iskoristi svojih 5 minuta tako što će Ša napolju da joj napravi jedan dobar hit, da je progura u svojoj karijeri, nakon toga lepo da ga šutne onako. I molim lepo, svako na svoju stranu. Jedino mi je odvratno sa Mionine strane što ni u jednom trenutku nije stala tu u svoju porodicu, jer porodica se više puta oglašavala. Ja sam stvarno, grozim se na te stvari, grozila sam se kada je Anđela bila u pitanju, kad nije stala u stranu svojih roditelja. Ovo pismo koje smo čuli od njenog oca, ona je tu ostala i dalje sa Ša, tako da smatram da mi je van svake pameti da je i nakon svega izabrala neku svoju karijeru, a ne svoju porodicu. Ali smatram da će ona izgladiti odnos sa porodicom tako što će im objasniti da je bukvalno samo želela da sebi napravi eto bolji put i bolji uspeh. A što se Ša tiče, meni je on u svakom smislu katastrofa. On se sa njom ovdje raspravlja. Jutros ga vidim, on prilazi nju, ljubi, kao da ništa nije bilo. Ja sam se iznervirala oko onog klipa kad sam vidjela Ivana joj konstantno objašnjava kao, ali ti si rekla da ga voliš. Bukvalno ono što je Đedović rekao, to što vam kažemo kao, jeti mater, kao, jel to znači da nismo rekli sve ili šta? Da, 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 da. Meni je fascinantna ona, rekla sam malo pre Lakiću, pa ona nije glupa, ona je ovdje najpametnija. Bukvalno je dobila da joj se obojica pravdaju, ona je ovdje kao princeza neka, oni su se isponižavali na maks. I treba da ih dribla. Kad su takvi, kad dozvoljavaju to, treba ovako da se ponaša. Da li smatraš da je priliči nadimak Miona? Pa priliči joj definitivno, ide nekako uz nju, ide nekako uz njen karakter. Na kraju će još početi da je gotivim. Ona njih dvojicu vrti oko malog prsta. Ne, ozbiljno, ja sedim, ona sedi ovdje sad i Ša. Ona je lepo rekla za sebe večeras, ona je boginja.
Pa bukvalno i jeste, jer je ona uspela u nečemu što mnoge žene maštaju. Dvojica se bukvalno onako vrti oko prsta, sedi ovdje i šta pokazuje kao... Bukvalno mu ovako pokazuje, pa štiklicom. Jel ti vidiš nju kao ona? Ajde, šetnja, pa, šetnja, Božja. Pa kao, ajde, paljba. Paljba. Karma bukvalno ono njeno u kućicu. Gdje si pošao? U kućicu. Kočio sam se ja ranije, tako pa mi se vratilo. I on preko svega toga prelazi. Šta da, mi onda trebamo da kažemo? Bukvalno, ja sam rekla da je on oprao bebicu. Veruj. Meni je bebica mala maca u odnosu sa njim. Jer ipak ja sam uvek komentarisala da je Ša jedina zvezda ovdje u ovom realitiju. On se isponižavao, čovjek, sad jedino što mu preostaje jeste da sedi tu i da čuti, da bude u kućici, da izlazi iz kućice i to je to. Dobro, jedina zvezda pored Lakića, Lakić je fudbalska zvezda. Lakić je propali fudbaler, pusti Lakića. Transferi, milioni, ovo, ono. On je propali fudbaler. Biš ovako komentariše superfinalista, bravo, baby. Celu noć. Kako se vi volite i podržavate, ja. Evo i malo pre sam ga za vreme reklama, morala sam da ga branim. Ne vredi, on ne zna da se brani, a ja sam ovog hajdara, ja čim čujem da se neko stane, da skače na njega. I meč je kroz rupu prošao. Da. Ja tvrdim. Prošao je. Prošao je taj. Tek će da prođe. Hvala ti, Lady. Hvala. A prošao si bravo, ti, Darko, sada mislim ćemo da, sam prošao. Da čujemo i Jocu i da čujemo i da vidimo koga će to Joca večeras prvo podići i postaviti ne, mu pitanje. Joco, dobro večer, još jednom. Dobro večer, izvoli, verujem da su... Ti boži, da, nadam se.